Poštovani gledaoci, pred vama je novo izdanje Sportske Vojvodine. Godina u kojoj su naši klubovi reprezentacije zaista imali puno uspeha, a interesantno, mnogo se pričalo i o rukometu, pre svega zbog fenomenalnog rezultata koje je ostvarila ove sezone, koji su ostvarili rukometaši Vojvodine. S tog razloga, ovoga puta pričamo sa trenerom šampiona Srbije, desetostrukog uzastopnog šampiona Srbije, sa Borisom Rojovićem. Borise, hvala puno na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor i za naše gledaoce. Naravno. Borise, završena je sezona, ja mislim, o kojoj će se tek govoriti. Na kraju ste osvojili tri trofeja uz onaj četvrti. Koji ti je bio prvi osjećaj kada se sve završilo? Zadovoljstvo, ponos, umor? Šta ti je bilo onako prvo što ti je onako bilo u glavi? Umor. Težak umor. Stvarno je bila jako naporna sezona. Nikad u životu nismo završavali 11. juna, čak ni kad sam bio igrač. Baš je onako bila dugačka i naporna. Ali sam zaista presrećen šta smo napravili. Posebno taj EHF trofej, što ćemo sigurno svi, svi ćemo ga sećati dugo, dugo, dugo i ceo put koji je išao, koji je bio trnovit, da smo bili pred izbacivanjem posle Austrijanaca, gde sam ja dobio telefonski poziv gde mi je rečeno izbačeni smo iz Evrope. I prvu stvar koju sam rekao, zamislite da smo tada izbačeni iz Evrope, nikad ne bi ni znali da bi mi ovo u stvari osvojili kasnije i stvarno život je jedno čudo. Moram da te vratim odmah na sam početak sezone. Usledila je potpuno rekonstrukcija tima, ti si imao dodatne obaveze, dodatni motiv. Kako si se suočio sa tim stvarima odmah na samom početku sezone? Pa jako je teško kad promenite celu ekipu, ali sam imao iskustvo iz prve sezone, mi se isto tako promenilo 10-11 igrača. Ovo je sigurno treba vreme, pogotovo za neki moj sistem koji radim i nije to najbolje išlo u početku. Neki utakmice smo čak imali sreće, pobeđivali smo jedan razlike. Ali sve to kasnije govori da jednostavno ne može bez dobrog rada, stručnog štaba celog. I jednostavno se videlo kako sezona odmiče, da smo mi sve bolji i bolji. I sve srpski kup zadnja utakmica u sezoni je pokazala onako da će to biti druga polusezona jako, jako dobro. Kada si birao igrače koji će doći u tim, koji će napraviti konkurenciju u određenim pozicijama, koji su ti bili ključni kriterijumi? Pa znate šta, dosta tih igrača je dolazilo i tokom sezone. Nisam puno mogao da biram. Bukvalno smo uzimali šta je na tržištu. Jednostavno sam te njihove kvalitete morao da uklapam u tim. I dosta se toga nešto menjalo i kroz igru i kako ćemo i kako Milića da sačuvamo koji je jedini desni bek. Pa smo na jednoj strani ga menjali i na drugoj strani smo opet imali neke druge opcije. I bukvalno dosta smo se nameštali kroz sezonu. Tako da, ove sezone sam slabo mogao da biram baš igrača. Kad se vratimo još malo u prošlost, kako si ti lično doživeo dolazak Marka Vujina u klub? Pa ja mislim, Markovo smirenje, on je jako smiren i pozitivan dečko i suštna suprotnost od mene i Jefte koji smo onako dosta impulsivni i mislim da smo tačno dobili taj balans negde između dva potpuno ili tri potpuno različita karaktera i ja uvek kažem da su tri glave pametnije nego jedna ili dve glave su pametnije nego jedna, tako da sigurno da njegovo iskustvo rada u najboljim evropskim klubovima je dosta doprinulo celoj ovoj priči. Osvojen trofej u EHF kupu je definitivno obeležio ovu sezonu i mislim da možemo pričati o samom tom putu. Koliko je sve bilo teško iz kola u kolo, kad si video da može ekipa da sve prelomi, a kakvi su ti bili iz ove sada perspektive svi ti rivali koje ste pobeđivali? Mi kad smo pričali o Aligsasu, rekli smo sve može da se prođe nekako, ali kad se dođe taj Aligsas, to je sigurno kraj. To je ekipa, ne znam ni ja, Ocvirki pričao, igra je to prvenstvo, da oni bukvalno lete po terenu i ne znam tako dalje. Međutim, za mene najteži protivnik bilo Gorenje. Pogotovo što nismo imali podršku publike i mislim da te neke stvari, prolazak jedne takve ekipe ko što je Gorenje, a imali smo praznu halu, gubili smo 7 razlike, stizali, pobedili jedan, svi nas otpisali, otišli tamo, bio si sa nama, bio si, prisustvovao si svemu. Tad smo napravili jedan film koji smo pustili
u ovoj slačionici, ja i moj stručni štab, gde smo propagirali kroz neke crtane filmove da jedino svi zajedno možemo napraviti nešto. I zaista smo izgledali tada na toj utakmici svi zajedno, i Darko i Mark koji su bili iza nas. Bile su neverovatne emocije. Sećam se kraja te utakmice da smo svi vikali onako, baš je bilo onako, da kažem, fenomenalno osećaj. Šta je po tebi bila prelomna tačka u ovoj sezoni kada si video da ova ekipa može da igra na vrhunskom nivou i da može da parira svakom protivniku? Za mene je prvi prelomni trenutak Arendal ovde. 15. minut, gubimo jedan razlike od njih, čujem direktor Izea, nema šanse, ne možemo s ovima, nema šanse. Međutim, od 15. minuta je krenula onako furija jedna, završeno sa, neće se sad tačno sa 13-14 razlike, da su svi moji prijatelji koji rade u evropskim klubovima bili onako u šoku jednu takvu ekipu pobediti sa tolikom razlikom u praznoj hali, to je bilo stvarno neverovatno. Vrhunski sport, znamo to svi, je jako, jako surov kada je reč o povredama. U trenutku kada ti se povredi neko od bitnih igrača, kada ostaneš na malom broju igrača koji će morati da iznesu neke bitne utakmice, kako se osjećaš, kako planiraš dalje trening, kako saopštavaš igračima da će biti preopterećeni u nastavku sezone? Pa prvo, ono što je meni obeležilo sezonu je onako tugu negde, to je povreda Milića. Ja nemam opravdanje za tu povredu, 20 puta sam vraćao, 100 puta sam vraćao snimak. Prvo je bio kontakt jedan nad Roganom dole, onda nad njim, i mislim da to je, mislim, najgora scena iz domaće lige koja se desila u sezoni, i baš onako tužno za mene. Dečko je ostao bez jednog finala, ni u jednom finalu ni učestvovao. Mogu misliti kako se on osjećao sve vreme s tribina. Pa rekao sam mu da je on dosta uradio i da je da sve to što je uradio, da će igrač biti sad još jači, da će igrati za njega, da će svi dati još 10-15% više. I tako sam i igračima isto rekao, da moramo zbog Milija svi dati više, i zaista su dali i nadokladili smo to. Ali opet mi je žao što nisu bili učesnici i on, i Grozdanić, i Arsenić. Znam kako bi se ja osjećao da posle svega ne odigram ni jedno finalu. Kada su svi očekivali da zbog malog broja igrača i zbog svih problema sa kojima ste se suočavali, ekipa padne, vi ste radili sve suprotno, dolazili u trenucima kada je 40. i 45. minut do dodatne energije, odakle ste crpeli i to zajedništvo i same te rezultate koji su sledili? Ja sam cele sezone govorio njima da svaki šprint, svaki faul, svako vraćanje nazad je jako bitno. I kroz rotaciju koju sam radio s igračima, oni su tačno znali šta, kad, gde, ko, čekali smo sve ekipe da padnu. I nije slučajno što su ekipe padale u 40. minutu, imali smo neki svoj sistem igre i šta ko treba da uradi i kad uđe sa klupe i tako dalje, da bi trošili naše protivnike, a da bi mi izgledali tako kako smo izgledali. Marise, često impulsivno reaguješ pored terena. Kad kasnije preispituješ tu neku odluku, je li ti bude možda krivo što si nešto uradio, ili to naprosto u tom nekom trenutku vidiš kao nečiju nameru da uradi nešto protiv tvoje ekipe? Ima stvari koje su rađene namerno, čak su mi priznate da su rađene namerno, da bi pokušali na sve načine da nas isprovociraju, da bi tako došli do titule, negde preslikan scenario Real Madrid i Partizan, i zaista ja ne zameram nikome tu. Ako misle da tako mogu, videli su da ne mogu, nadam se da se to više neće ponoviti. Meni je žao samo što sam ja na kraju odreagovao na terenu. Mislim, ne da kažemo nešto žestoko, ali možda sam trebao celu situaciju da iskuliram, možda i ne. Jednostavno sam u tom momentu odreagovao kako sam odreagovao, i ja sam propustio zbog toga dve utakmice. Ali, kako kažem, ja nikad ne razmišljam na takav način. Nikad ne bih želeo da pobedim nekoga na način tako što ću kroz provokaciju da izbacim dva ili tri igrača, niti bih volao kroz neke sudijske odluke ikoga da pobedim. Ili kad dođem kući, znam da mi to nismo zaslužili, nego da je zaslužio neko drugi. Tako da, mislim da sport treba da ostavimo na terenu koji je zaista bolji da pobedi, a sve ovo ostalo, mislim da mu nije mesto na terenu. Da li ti se čini da trenutno razvoj
i napredak našeg rukometa i dalje koče neke sujete, neke nesloge, a da vreme neumitno teče? Pa godinama pokušavaju sve naše rezultate da pojedini ljudi da unize, eto, ništa u Evropi, samo u Srbiji, evo sad smo napredili u Evropi. Mislim, toga će uvek biti, jel? Ja mislim da treba svi da se ujedinimo i da proba da krene rukomet napred. Ja mislim da Srbiji svi mi trebamo i taj Kraljevski koji je bio podigao je Dinamo i sada Marković je podigao Dinamo i kad su oni bolji treneri, ja moram da budem bolji trener. Ja mislim da je i Jefta potreban Radanović i Radanović i Jefti i njihov taj rivalitet pokušavaju da nađu veći novac, bolju ekipu i oni nisu svesni da mi svi vučemo jedni druge napred. I ti rivaliteti su dobri, ali do granice da bude fair i sportski dole, da nema namernih povreda i tako dalje, a rivalitet, ko će da ima veći budžet, ko će napraviti bolju ekipu, ko će da pobedi, mislim da je to odlično i moraju da shvate da su oni u stvari jedni dobri za drugi. Broj trofeja koji si osvojio u prethodnih 5 sezona je zaista impresivan. Jesi u nekom momentu, kada razmišljaš posle svih tih rezultata i uspeha, rekao, mislim da je ovo maksimum, da ću teško moći preko ovoga da idem? Ne, imam osjećaj da sam svake godine sve gladniji. I da nemam uopšte taj problem. Znači, ja već jedva čekam da, ajde, da malo predahnem, dodam na more i tako dalje, pa se pravi već sledeća godina, već se radujem dobojskom turniru, daj da odigramo tamo, daj da uđemo u Ligu Evrope i stalno ja nađem sebi neku novu motivaciju, tako da nemam problem s time uopšte. Imam sjajan stručni štab i mnogo su mi pomogli i ekipi i svemu i vredni su i zaista mnogo dobrih stvari rade u ekipi, tako da zaista stručni štab ima fenomenalno što se vidi, ja ga ne menjam. Samo kondicioni treneri odlaze na bolje i tako i treba negde da bude. Tokom prvog dela sezone si doneo jednu jako tešku odluku, odlučio si da se povučeš iz naše reprezentacije. Da li žališ zbog toga? I sad iz ove perspektive nije, jer sam doneo Srbiji, ne ja nego mi svi, doneli smo evropski trofej. I mislim da smo popularizaciju rukometa, totalno nekako drugo gledanje Evrope na nas, na naše ekipe i mislim da sam mnogo više doneo s tom odlukom nego što sam izgubio, iako mi u tom momentu bilo jako teško. Međutim, ja tamo nisam bio mašinovođa nego vagon, bez mene se tamo moglo, a ovde jednostavno je zahtevalo jedan ogroman rad i mislim da je to dobra odluka bila. Kako gledaš na dalje rezultate, izazove koje očekuju našu reprezentaciju, misliš da ova generacija može na nekom sledećem takmičenju da dođe do same završnice? Ja sam siguran, već pogledao sam raspored koji ima iza sledeće prvenstvo, da naša reprezentacija može do 8 najboljih reprezentacija i siguran sam u to. Klubovi svake godine su sve bogatiji i bogatiji, neki nisu. Mislim da treba da se vrate neki mali centri, koji su pravili igrače i da taj deo nam neki nedostaje. I ono što sam ja pričao u zadnjih 5-6 godina, igra se liga za mlađe kategorije po regionima i dva dana se igra državna liga i to je to. Ja mislim da bi trebali kao Hrvati da napravimo cele godine da imamo zajedničku ligu za mlađe kategorije. Da probamo nađemo nekog sponzora, teško je klubovima i sve, mislim da bi dobili mnogo veći kvalitet. To je neko moje mišljenje. Regionalna liga u brojnim sportovima je tema o kojoj se dosta debatuje za ili protiv. Kako vidiš budućnost SEHA lige iz te neke perspektive? Sad trenutno sam protiv zato što mislim da je malo izgubila smisao, ali neka kao Jadranska liga u košarci, uvek sam za to. Veruješ li da će u godinama koje slede i konkurencija u srpskom rukometu biti još jača, da će biti ekipa koja će moći da vam pariraju i da na neki način i ugroze tu vašu dominaciju, a samim tim i da budu konkurentni na evrosceni? Pa sigurno, bez toga nema ni... Ako imamo jake domaće utakmice, bit ćemo mnogo bolji u Evropi. Sigurno da Partizan i Dinamo i Metal Plastika sledećeg godina će imati mnogo bolje ekipe. Mislim da sve više i više dečaka da se vraća i devojčica na rukomet. I vidim da su talentovane jako generacije koje dolaze. Čelnici Vojvodine žele da ti pripreme, na početku priprema ekipu koja će moći odmah da radi, odmah da poče da podiže formu. Misliš da je to idealan scenario koji može da se ostvari ili ćeš morati kasnije još da doselektiraš ekipu? Tako je, to je najbolje. Sve ostalo
traži neke ponovna uigravanja i tako dalje. Jako je teško u ovom momentu, malo je igrača, malo da kažemo negde možda i kasnimo s tim nekim delom, ali nažalost mi moramo da sačekamo da vidimo da smo prvaci koji ćemo evropsko takmičenje da igramo, ali sigurno da za Ligu Evrope ovo nije dovoljan tim da fali par igrača i probat ćemo to da uradimo u nedelji koja dolazi. Govorimo naravno posle ovog sjajnog rezultata ove godine u EHE Kupu i o daljim ambicijama. Da li je novac presudni faktor da se Vojvodina, na primjer, ustali u Ligi Evrope? Pa sigurno da je jako važan faktor, pored, naravno, rada. Ono što je jako bitna stvar, uz dominaciju i osvojene trofeje, nikad niste zaboravili ni mlade igrače i njihov razvoj. Da li si zadovoljan, na koji način ste uspeli da izbacite sve te igrače i da utičete da Vojvodina daje reprezentativce koji će ostaviti dublji trag i u klubu i u reprezentaciji? Jako bitna stvar. Dobili smo dva najmlađe reprezentativca, Rogana i Jovicu Nikolića nešto ranije. I mislim da je to, da su to još dve titule naše, da kažem. A pritom, da kažemo, i Tomić i Simo Šija, nešto ranije Jovanović. I ima jako puno igrača koji su bili u A reprezentaciji. Tako da, to je jako, jako važna stvar za srpski rukomet. Imam Dragana Kukića koji je moj asistent i koji je ostao da radi u mlađim kategorijama. Imam dosta informacija od njega, već smo uigrani. Sve mlađe kategorije igraju kako igra i seniorska ekipa, tako da napravili smo jednu piramidu i jedan ozbiljan posao radimo i u mlađim kategorijama. Imamo Zorana Bramovića, Radonjića, to su ljudi koji zaista rade jedan odličan posao u mlađim kategorijama. Dolaze treneri, pitaju, mnogima sam poslao i treninge i pomogao koliko sam god mogao. Mislim da je to jako bitno da jednostavno imamo dobru saradnju. Često si govorio da ne radiš kao drugi, da radiš na neki poseban način. Odakle crpiš tu inspiraciju i da li imaš određene uzore? Ne, zaista nemam uzore. Krenuo sam s nekim svojim sistemom i jednostavno, znate ono, imam osjećaj kao kad čovjek se rodi pa zna da peva, tako ja imam neki svoj put koji pratim i zaista ne da pokušavam, nego jednostavno to tako ide. Imam neki svoj jedinstven stil i jednostavno držim se toga. Kada bi ti neko u narednim godinama ponudio da izabereš mesto u nekom bundesligaškom klubu ili mesto selektora naše reprezentacije, šta bi pre izabrao? Sad u ovom trenutku ne bih želeo, u ovom trenutku ne bih mogao možda da se bavim samo selektorskim poslom, mislim da mi je to jako malo. Jednostavno želim da budem svaki dan na terenu, jednostavno ja sam radoholičar i jednostavno ne mogu da mi prođu dani a da ne radim ništa. Reprezentacija Srbije sigurno je svima nama u srcu i sigurno da je jedan dan kad bi, kao što sad, na primjer, mi je Vojvodina u srcu, ja ne znam već koliko klubova odbio, što ljudi znaju i ne znaju. Jednostavno, želeo sam da ovde napravim jednu veliku stvar, pa onda da odem u Evropu, pa ako Bog da, onda jednog dana i reprezentacija Srbije koja nam je toliko u srcu. Borise, hvala ti puno na izdvojenom vremenu. Želim ti puno zdravlja, sreće i uspeha u narednom radu i verujem da ćemo i u narednim godinama pričati mnogo o uspesima rukometaša Vojvodine. Poštovani gledaoci, bilo je ovo još jedno izdanje Sportske Vojvodine. Naredna emisija, naravno, sledećeg petka od 16:30, pripremamo još dosta zanimljivih stvari. Nemojte propustiti ni sadržaje na našim društvenim mrežama, odnosno na našem YouTube kanalu. Do sledećeg petka, prijatno i ostanite uz programe Radio Televizije Vojvodine.